radionica koja se vratila opet, da tako kažem, posle pauze od 2 godine. I radionica je namenjena eto, malo starijoj populaciji, a sve tajne šaranja uskršnjih jaja voskom otkriva nam naša saradnica Mirjana Vitošević. I prilika je da eto, i mi ovde naučimo jednu veštinu šaranja uskršnjih jaja, koja ovde kod nas i nije, tako da kažem, tradicionalno zastupljena, ali je eto, Uskrs kao naš jedan od najradosnijih praznika prilika za to. Muzej organizuje ovu radionicu, svi se naslanjamo, odnosno radionica prati one naše ranije izložbe pod nazivom Sve nam krslo i vas krslo, kada su bila čak i takmičenja u najlepše oslikanom uskršnjem jajetu. I osim toga, podsjetila bih i na radionice koje smo ovde radili namenjene deci predškolskog uzrasta. Tako da je uvek Uskrs prilika da i nešto novo naučimo i da se opet podsjetimo toga šta nam Uskrs znači. Da. Koja je u stvari tajna oslikavanja jaja voskom i da li to mogu domaćice da probaju i kod kuće? Potrebno je malo veštine, potrebno je malo smelosti, da sad to možda prejaka reč, ali potreban je i alat. Potrebna je ta šaralica i naravno potreban je vosak. E sad, ima tu neka mala tehnika koju nam, kažem, Mirjana otkriva, verovatno će i vama reći, ali malo kreativnosti, slobodnog vremena, dobre volje i mogu da se dobiju zaista onako lepa uskršnja jaja.